informacija za vas, poštujte ovaj stop znak. Obavezno zaustavljanje. Jer se voz više ne zaustavlja vam. Ima ljudi koji radi i koji spuštaju rampu. Međutim, rampa sada ne radi zbog ovoga što se desilo i ovo je stavljeno... Da se na koloseku nalazi čuvar, prelazi da se počne. Da, evo to je rekao čovjek. Trenutno je polomljena i molim vozače da poštuju saobraćajne znake koji su od jutros postavljeni. To je znak stop, znači vidimo ovi Beograđani, ovi koji ne znaju teren. Oni staju, a naši Pirotjanci navikli i voze teren. Dobro, su oni postavili to zbog ovog udesa? Tako je, zbog polomljenih branika, da. Polubranika u stvari. A kad bude, kad to budu vratili, onda... Onda znakovi se sklanjaju, pošto su mobilni znakovi, nisu fiksni, nego pokretni. Da, da. Tako. I onda šta će se desiti? Vi izlazite? Ne, spuštamo se, spuštate rampu. Znači rampa radi. Konačno spuštate rampu. Da, da, a ovako kad ne radi, znači vozači bi trebali da poštuju saobraćajne znakove i ja pošto se nalazim. Jer vozovi više ne stoje. Ne stoje, da, prilikom prolaska ne stoje. Onda treba tako, ljudi da znaju da poštuju. Da poštuju, međutim, kad voz prolazi, ja sam prisutan ovde. Da li s ove strane koloseka ili s one, da mora da budem prisutan, da ne bi došlo do... Dobro, ali to nije to, treba da funkcioniše kako ja svuda. Pa treba, ali ja mislim da ovo oni... Malo teže će sanirati ako prave, jer je veliki kvar. Da. Eto.